ljubavi. Ne, ću ovdje s njom tu. Ljubavi. Malo te gledam, pa vidit ćeš za ovo što si mi jebo majku. Vidit ćeš ovdje, ja ti kažem, jel ja sam spreman da idem napolje? Jel ja sam trebao ići negdje drugdje, a ne ovdje? Znaš, negdje drugdje, a ne ovdje. Ne ovdje. A ti ćeš mi biti ulaznica da odem odavde. Razumiješ, ti ćeš mi biti ulaznica da odavde odem. Neću mu ništa govoriti dok je s ovo malo. Ljubav. Ajde, evo, neću više, ljubav. Neću više, baby. A ljubavi, gledaj me, ljubavi. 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 A ljubavi moji. Neću više, pa nisam te vidio. Ja sam pored te da te držim za ruku, ti meni da se otimaš. Nisam s njih ljubavi. Posle da te ja smirujem. A ljubavi. Ljubavi, ljubavi. Ne mogu. A šta sam ti ljubavi? Samo me pusti da se smirim. Molim te. Molim te, znači, molim te. Ljubavi. Samo me pusti da se smirim. Šta sam tebi uradio, ljubavi? Šta sam tebi uradio, bebo? Jel, neću više običan, može? Jel, okej? Šta? Šta? Samo smijem, molim. Jel, neću više običan, može li? Dogovoreno. Jel, gledaj, jel, meni pričaš o mene. Dobro. Pričamo da se kontrolišemo, dobro, šta ti ljubavi, radiš. Dobro, ljubavi. A sam si. Ti si dobro kriv sad u ovoj situaciji. Ni u jednom trenutku nisi htio da čekaš da završi, da ga saslušaš, sve vreme si ga poljubavao. Sam si kriv, ljubavi. Šta se ti sad ljutiš ovdje na mene? Pa ne, zato što me stresira, ovo ja dobro, nisam ljubavi navikla na ovo. Dobro, ti ljubavi skačeš, pritom pričaš da nećeš da budeš to u tecu. Dobro, ljubavi! Eto, svima si dokazao da si isti kao iz treće sezone. Što pričaš tako, ljubavi? A svi su pričali isti, ja ti pričam, a dokažem ti, da nisi, ja se trudim da dokažem. A ljubavi, ti ne treba to da mi pričaš, ljubavi. A ne trebam, a ti meni možeš da pričaš. A šta ti pričam, ljubavi? A daj bre, molim te, znam si mi sad. Pa zašto ti meni to govoriš sad, ljubavi? Sad ti trebaš mene da gaziš, jel isto? Ne gazim te, nego ti kažem, trebao si joj saslušaš. Mene stresiraš, držim te za ruku, ti mene ljubavi ne... Otimaš mi sve. Ne mogu to da gledam. Dobro, neću pričao više i kraj. Pričao si da nećeš. Pa dobro, neću više i kraj, evo. Obećavam ti. Ljubavi. Smirite se malo, hajde smiri se malo. Smiri se, koji ti kurac? Zbog čega? Zbog čega, aj? Glupost. Obećavam ti, neću Neću više obećavam. Ljubavi. Smiri se, ajde. Ne možeš da se stresiraš, ljubavi. Neću više, ajde, obećavam. A što sad? Nisam isti ljubavi, nego dolazi tu i sad meni on... Ma neki vrijeđa me... Kao, želi da mu vrijedi tim što će da kaže ja sam maneken, ja sam ovi, šta si, jesam li ja nešto loše? Samim tim što on meni to govori, kapiraš? Sam ja nekih loša ljubavi? Uličan? Ne, on... Pa nisam a ljubavi. A šta fali to što pa ne, ne, kao manekenčić malo ovo, pa, malo ono, dva metra, jedan s minom, drugi s čanjom. Pa dobro, ne kaže. Pa ljubavi. Šta sam ja trebala na sve ono Irmino što znam, mi je rekla, ljubavi. Šta sam ja trebala, sam mislila dobro, da skačem. Dobro, kaj. I šta se ti sad ljutiš na mene zbog ne ljutim njih? Se na tebe, nego si mene istresirao, ja dobro, to ne ljubavi, mogu da gledam. Ali, ja ljubavi se potresim kad vidim da se svađaju dve osobe koje, s kojim nemam ništa. Kamo li kad gledam tebe, da ne da se svađaš, nego da skačeš. Pa dobro, evo neću više. Ne. Šta, ne razumijem sad. Hajde, što?
Ti treba sad sa mnom da se svađaš zbog njih? Ili da se raspravljaš, jel, Ljubav? Neću da se svađam i da se raspravljam. Neću više, obećavam ti, ajde, Ljubav. Smiri se. I on meni prvi govori, vidjet ćemo se svađa, prvi mi govori, bit ćemo tu 10 mjeseci, imamo namoće da se inicijara konflikt. Inicijator, glavni inicijator konflikta. A što si jer pričao pred dva dana? Ljubav, mi nemoj da mi se zraš. Šta pričaš pred dva dana, da ne može a, ništa ti isprovocira, da oni samo to žele? A znam, Ljubavi, ali... Okej, okay, jasno, odreagovao sam tako kako sam odreagovao, nema veze, nisam kriv tebe. Kriv si. Dobro, jesam kriv, jel ti sad lakše? Kriv si. Jel ti lakše sad? Ne, ne, okay. Ne može mi bude lakše. Ako ti je lakše, kriv sam, eto, jel okej okay sad? Šta to mijenja? Zato što si gaziš sebe. Molim? Pregazio si sebe. Nisam. Svoja reč. Dobro, Ljubavi, hvala ti puno. Hvala ti puno, Ljubavi. Od tebe mi stvarno to treba tako. Od tebe mi to najmanje treba, Ljubavi. Zaboli nogu, leđa, pa sam ja...